čovječe, sad ja moram raditi na ovoj farmi, mislim da ovaj tin radi. A čovječe, eto, ljenčari štiteri moji, ljenčari, frajer kaže, o, ne mogu, nešto mi je u kisu primilo. Šta ti gore pričaš, šta pričaš, šta laži? Ti mene kao čuješ ovdje gore, šuti tamo, nema me, zun me dereš. Ne dere se ja uopće, gdje šuti, šta pričaš? Svi te čuju u suku, bolje majko. Jo, koliko ovog sugar cana ima, šta je ovo čovječe, šta, vidi ga. Tine, nisam znao da toliko nam je plodna ova zemlja. To će ovaj pjesak. To sam pokupio već. Čekaj, imam ja još tu dolje. A u ljubenice nam ostale. Uglavnom štiteri moji, prije nego što krenemo u samu epizodu, nemojte zaboraviti zaštitati like, subscribe kod Tinexa i mene. I nemojte zaboraviti uključiti zvonce i sve notifikacije. Kad to učinite, napišite hashtag jesam, hashtag Marko KC, hashtag Tinex. I svima vama ćemo ja i Tinex ostaviti srce na komentaru, tak da brzo to napravite. Uglavnom, Tine, gdje si? E, gdje da ispričamo jednu tajnu, jedno iznenađenje za njih? Jedno iznenađenje za sve vas ljudi. Slušajte, ajde, slušajte sad. Ti hoći pričat. Evo, ja hoću da pričam. Uglavnom ljudi, pošto želili smo nekako da i vas ubacimo u ovo preživljavanje, pa da vam damo neku reklamu. Uglavnom, dođe vam kad se sa mnom, dođe. Ja dolazim, čovječe, izgubio sam se. Ovdje ćemo napraviti, ljudi moji, table, na kojima će pisat, pišat. A ja sam mislio da će pisat neka velika tabla da ćemo napraviti, si čuo? Eto, budali. Uglavnom ljudi, ovdje će pisati vaša imena sa Instagrama. Ali kako ćemo izabrati? Izabrat ćemo po 3 sretnika svakog dana iz moje, pa iz kada ove epizode, naravno morate nas zaprati obojicu na Instagramu. Imate u opisu samog videa linkove. I slušaj sad Tine, slušaj, ovdje će, za početak će ovdje biti, a ako će vas biti jako puno, napravit ćemo jednu ogromnu tablu na kojoj ćemo stavljati sva ta imena i sve to, i pred kraj videa ćemo ostavljati vaše imena, onako bit će snimka neka, budete vidjeli, znači bit će prezabavno, naravno ako bude followera, logično, onda ćemo to raditi, ali ovako, ako ne, mi ćemo izabrati velim trojicu, Tim će izabrati svoju trojicu, ja ću izabrati, ili ćemo zajedno kako god, ali morate pratiti jednog i drugog. Tako da, no, nećemo sad puno duljiti oko toga, ako vam se sviđa ta ideja, pišite to dolje u komentaru. A Tine, ja još imam još... Na toj farmi, bole, rad na toj farmi, van se peče mjesak, budeš gladan, slobodno. Ti sad vam, ti si meni rekao da ti, pa da tebe kičma boli, šta ti radiš vanka, gdje mi sam rec. Pa šta te briga, mogu ja malo van švrljat to. Ma, ako te ja zašvrljam, znači zašvrljat ću te s lopatom, pa švidit budalo jedna. Budalo jedna. Tak, evo još ove dubenice da se kupa. Jaj, pavo sam htio, joj, kada mi 100 godina. Au, kako su ovo zvukovi u... Kako mi uplašilo, čovječe, neki graveyard, čovječe, se čuje. A, ja idem sebi enchantovati ovaj jedan štapić, da mogu pecat nešto na njemu, razumiješ? Dobro, kako sam ja ovo fullo. Dobro. Ja idem, ja sam gledan, Tine, si šta spremio nešto sam... A, jesi, dobro je. Da, Tine, ik smisli na tebe, bolan. Čekaj, znači, ovdje ćemo hranu ostavit. Sugar cane ovdje, ovo tu. Ljubenice, koliko ljubenica imamo, znači, oh my god, napravit ćemo... Nekako si pjeca. Nice. Jao, šta se to bacio? Kako je, pa to nije moja lopata, to je Tinovo. Aha. Jao, štiteri moji, napravio sam si, enchanto sam si fishing rod, znači, sada imamo luck of sea, znači, poslušaj vas i kaže... Čekaj, dvojka? Da, dvojka, mislim, ček, sad ću vidjeti, nemam pojma. Jes, lako si dva. Aj. E, ja ću. Evo meni. A dobro, ti si prvi zabacija, čovječe, budalo jedna. Ej, šta sam ovo ufatio. Budalo jedna. Gledaj sad, kad se lista u tebi ufati je buras. Gledaj. A mene baš zanima šta ja sve mogu upecat. Svašta sam im pio upeco. A čovječe, šta je ovo lako si ništa. Evo ide, meni. Evo meni, tebi ide. Meni. Meni. Au, ja sam dvije ribe upeco odjednom. Pa nije s to, sam jednu ja, jednu ti budala. Razumiješ? Kako sam ja onda pokupio? Pa uzuo s prije mene. Ide riba sam, da znaš. Ide, kome ide. Ja mislio meni i na kraju to tebi bilo. Šuti budala jedna. U mene ti je nešto bolji ovaj štap, znaš. U tebe nekad tamo... Aaaa, koliko ja nemam snitri moji sreće. Znači, nemam ni malu sreće. Ali zato ova ima. Ja imam... Pa ti si isto enchanto ovoga fishing rod. Pa jesam, pa sada ti kažem. Koji ti je? Trojka? Sedmica. Kako sedam? Šta ja znam, a sedam te. Pa piše ti budalo, pogledaj. Pa kecam, pala, šta će mene biti desije, kje sti normalno. Joj. A kak da stavljamo... Ajde hobotnic. Oće li ona? Čekaj, šta možeš hobotnicu pecat? Pa voljda, evo. Jo, šta ćemo s njom? Neće. E, riba, Tine. Ajde, bježi tamo, prepade, ja mislim stvarno.
Kad se promijeni na ribu i dođe ti prije. Da znaš. Šta da promijenim? Neko zabaciš, da zabaciš, promijeniš na ribu i dođe ti ona prije. Ko ne zna, vidiš. Jesi to znao? Došao kod mene. Sa promijeni na ribu dole. Kaka si ti budala, ja stvarno povjerujem. Jedna samari imanje, buras. Ok, ti ja ne samarim. De, Tine, ajde da upecamo još ko ribu. Kako, od 8? Ja sam 16 bacio, dobio jednu. Inače štitrima, Miki, miješati maloga tišina. Složili smo, toči ja sam popravio ovo, kako ste rekli, da moramo staviti knjige oko Enchanted Table-a i da će nam jačke stvari dati, toči bit će jači. Tako da, da. Da ćemo vidjeti. Au, mi nemamo 30 level da možemo dobiti. Ti nek se imaš 30. Imam, sam cih 4. A ništa onda, zaboravi ovo. Što radiš ti budalo? Aj, aj, ja mislim da će poginut budalo jedna, jes normalan. Ala, koji zale buras. Dobre, dolazim ja, slušaj Tine. Hajde da radimo čovječe, treba raditi, ja trebam i riješiti ove krave i to što imam za raditi. Pa da riješim malo ba na hrani, ja moram. Sad ću ih riješiti ja, nemoj ti da brineš. A ja sam, vidi ovo ja pokupio. Joj, nogu izvali manje. Ovdje ću tu staviti. Ma gdje ovaj, ova budala ne zatvara vrata, pa ti ne zatvaraš vrata uopće za sve. Kakva vrata ba? Ma buraz ova mala tu u kući si skoro pao unutra. Nema reše, pa nije sada toliko smotan. Pa slušaj, jel bitno ja jesam smotan ili nisam? Šta ti meni imaš da govori? Šta ti imaš meni govor? Hej, moj Tine. Šta te s tobom? O, budale, budale. Čina sica da to možda prije jesnesi, jel da? Koliko, znači, mada mi najveća postaneš. Pronašao si krivu tajnu bazu, par blokova te dijelilo od prave. Šta? Ajde narasti više, šta ti treba, 100 sica, majko. Kako bavo su? Ajde pogledam. Nema više majke, evo je velika majke. Ala. Ala. Kako paz. U, ne razumijem. Op, op. Joj, jes ovo. Aj, doj se, doj! Pa šta se zbunio, nemam pojma o čemu, šta? Aj, tako. Joj, jesam ga poredo, znači, Usain Bolt ga ovako ne podara. Znači, pronašao si. Pronašao si krivu tajnu bazu, par blokova te dijelilo. Alo, alo, mrak je mrč, ajmo spavati. Alo, šuti, evo sad ću doć, evo. Ajde, ajde, ajde. Samo malo. To uječe, šta ti je? Šta si odmah? Treba 3 dana čekat, bila. Šta si ljut? Pa čeki, treba na hranice te krave. Au, šta će ih bit? Jo. Jo, evo i tebi. Jo, vidi, sve sam ih nahranio. Pa to je to. Au, gdje je ovaj međet? Tine! Molim. Šta radiš? Ja nahranio sve krave. Sve ću ih nahraniti. Ajde, ajde, idemo ova, idemo spava. Buraz, ja sam sad koki gore malo odnio hrane isto. Dobro. Okej. Ja, djete, cuceki. Ajde, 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 ajde. Op. A, evo me meće, da jedan, Jack, aha, gore su nam kredit, ja zaboravio. Šta te? Brata, mogu zdonjeti neki. Čekaj, stani. Šta ti je, čovječe? Da ovo bude nekako pravedno. Evo tebi ovaj ovdje. Ti ili studio. A što ću ovdje? Jo, dobro, ajde bolje, bar nisam pored tebe da te slušam kako hrčeš. Međe spava još uvijek, moram upaviti. Diše, dobro je. Idemo provjerit sad ono što nam je ostavio frajer. Jao, tamo nam je došlo jutro, nadam se da neće ustati sad odmah. Juj, štitiri moji, ja mislim da nešto ima veze s onom porukom, sa onom bazom koju je on napravio. Ja mislim da on meni želi reći da je tamo dolje baza. To meni želi reći, samo gdje je tu baza? Čitao sam i vaše komentari da ste mi nešto govorili za to, ali... Če bi bila tu baza? Možda ovdje moram.
Au, ovdje je bila moja voda. Ne, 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 tu nije baza. Ja, on će to primijetiti. Ma neće tebi, što je to budala, di bi on primijetio to? Čekaj, ovdje ću. Hoćemo ovdje, pa ne znam, par blok. Jedan. A dobro, dolje je kamen, šta bi moglo biti? Dva. Tri. Par blok. Au. Juhuhu! Misli da smo pronašli od međe na tajnu moć? I od Đubre mislio da će mene zeznut. Hahaha, mene ćeš zeznut. A Đubre, nisi ja od jučer. Vidi, ima i dvoje. I krevet ima i sve. Aaaa, tu je TNT taj koji nam je. Aha. Ostavi sve stvari, upozoren si, ostvari sve stvari u ovom čestu. U protivnom se aktivira TNT. Au, gdje TNT? E, ostavi stvari. Kaki TNT, kakve priče to? Au, trebam skinut sa sve. Čuj, ne do Bog da ostane bez toga. Jao, toliko sam se namučio za to. Eto, to učemo. Kaže, tajni rudnik. Tajna soba. Au, tajna soba! Sigurno nešto ima u tajnoj sobi. Čekaj. To je ovo. Jao, mene je strah odavde se pomaknut. Bravo Marko, uspio si i otkrio si moju tajnu bazu. Ha, neće ne jedan, znao se ja. Ti s mene, ti ću meni govorit. Ha, taj ovo. Pa ne možeš samo meso frajer ostavit. Taj ovo. Pa šta će ja sa tim rotten flesh? Je možda tu. U, šta je ovo? Nema ničeg ovo. Upao si u zamku, sa ovim gumbom aktiviraš TNT. Aj, Benji, da ne se... Aha. Pa, od... Ma, ovo je čisti troll, ja ti kažem, nema šanse da ti je... Aj, bro, ali čekaj, zaš bi on meni ostavio to i zaš bi on poruku ostavio, ne razumijem to. Uopće ne razumijem ništa. Upao si u zamku. Dobro, aj. Moš mene, evo. A neš mene laga, de te budale. Au! Aj, sve izgori! To get me help.